I pozdrav svima nas u novoj epizodi Clans i danas sam u drugom klanu, nisam više u Cyber jer je ovaj bolji. E sad, zašto je ovaj bolji? Zato što Cyber ima 7000 nešto trofeja, a ovaj ima 15.023 trofeja. I danas sam spremio za napad giantem i sad ćemo da napadnemo nekog lika, bilo kog, koji je vredan. Izgleda da nije to tako. A daj. Ovo se uvek dešava. Sad ću napišem poz za YouTube. Poz za YouTube. Evo, pozdrav za Mikado699. Znači, on je moj lik. Ovo što se sad čuje jako drči, prolaze neka kola. Dobro ćete pažnji na njih. I nastavljamo dalje. Ne. Inače, ne treba mi loot, nego mi treba neka dobra baza, ne mogu da lepo napadnem. Neću, iako je dobar loot. Evo, ovo bih mogla ako bih imao heal spell. Ne, neću. Ne. Može, hoću. Pustimo... Znači 20 nešto kokovacija. Ajde, pustimo tako nešto ponegdje. Tako malo se ruši, tako nešto. Evo, oni će to uništiti bez problema. To je moguće. Šta? Fail. Or no? Pa fail. Pa daj. Fail. Ajde, ubite mi ove barbarije tamo kući srdići. Ne, bravo za mene. GG. I failao sam. Nije. Ja. I šta sad? Pa ništa. I onda napravimo nešto drugo. E sad ću da napravim ovako. Znači, ne, sad neću ništa. Ništa neću da napravim. Nego ću samo da napravim jedan challenge. Nešto za challenge, ali ipak neću. Napravit ću to neki drugi put. I šta sam sad... Aha, dobro sam. I evo, dozam Dark. Evo, počeo sam sad na level 6 zidove. I eto. I to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da se sviđa, ako ostavite like. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!